pomoći. Hvala mnogo, Nado. U nastavku čućemo kako izgleda profil jedne moderne majke u Srbiji. To je tema o kojoj ovoga jutra u jutarnjem programu razgovaram sa Katarinom Pribićević. Ona je psihologa, a inače i vođa projekta jedinstvenog istraživanja o modernoj srpskoj mami. Katarina, dobro jutro. Dobro jutro. Hvala što ste nam došli u jutarnji program. I kako izgleda taj profil? Kako izgleda tipična srpska majka? Da, ja moram prvo da napravim jednu malu ogradu, da ovde ne pričamo baš o tipičnoj srpskoj majci, pričamo o jednom novom profilu majke koji je sve češći, a to su zapravo mame koje su nekako usvojile digitalne tehnologije i to su one mame za koje mi najčešće kažemo da su često online, da se tamo okupljaju, dele savete, primaju savete što se dece tiče, a što se tiče i njih kao žena. Tako da u tom smislu možemo govoriti o nekom profilu, ali neki zaključak je da se ni ta mama zapravo po nekim osnovnim potrebama ne razlikuje od one najtradicionalnije. Možda mame, samo je ova možda našla bolje načine da samoj sebi pomogne sa svojim obavezama oko dece i tako dalje. Koliko to sve utiče na majku i koliko uopšte takva jedna, hajde da kažemo, promena koju je i žena doživela u modernom vremenu i promena uopšte utiče na samo vaspitanje, na doživljaj sebe? Postoje brojni aspekti onda o kojima možemo da pričamo. Šta ste vi primetili kao najizraženije? Jeste. Jedan od najzanimljivijih stvari koje smo otkrili, znači mi smo zapravo kao McKentrood Central globalno sproveli to globalno istraživanje i možemo reći slobodno da smo došli do nekih zaključaka o nekoj prosečnoj globalnoj majci, a onda u poređenju, onda smo poredili sa našom lokalnom. I došli smo do toga da u stvari ta globalna mama, tu je zapravo najzanimljivija razlika, ona je integrisala tehnologiju i sve svoje uloge bez ikakvog osjećanja krivice. Ona je mama, ona je žena, ona je poslovna žena, tehnologija je negde u centru i vrlo joj lepo pomaže da postigne sve svoje uloge. A naša mama je, iako se trudi, počela da usvaja tehnologiju, mi smo to nazvali konceptom, ona kao da igra školica. Ona zapravo skakuće s jednog polja na drugo po nekim prioritetima. I dalje je tu prvo porodice, pa ona kad to završi, onda ona ide na posao, pa kad to završi, onda se malo bavi sobom, ako ostane vremena. Ako bude vremena, da. Pa vi verovatno znate to, s obzirom. Da, taj osjećaj krivice jeste jako interesantan. I kažete, nema ga u svetu, jel? Ne, zapravo oni su nekako mnogo lakše izlaze na kraj sa tim osjećanjem krivice, a zanimljivo je to što smo juče je bio taj jedan mali panel koji smo držali istine o novoj srpskoj mami, gde su naši panelisti bili jako zanimljivi gosti. Između ostalog, jedan od zaključaka je bio da taj koncept te super mame koji sve nekako težimo, mi koje smo mame, da postignemo sve naše uloge, zapravo ne postoji, da je to izmišljen koncept. I sad ima jedan fenomenalan novi izraz koji mislim da svi treba lepo da usvojimo, a to je dovoljno dobra mama, koja ima pravo na popravni. Pa to je svakako mama koja ima više šanse da bude srećna. Tako je, definitivno. A da se ne osjeća kao promašaj u svakoj od tih kockica koje vi pominjete. A od koga jedna savremena mama uči veštine roditeljstva? Pa to je zanimljivo. Naše mame jako cene, dakle, i dalje izvore informacija koje dobijaju od svojih bližnjih, od svojih mama, baka, komšinica, drugih prijateljica mama i nekako to je onako glavni izvor informacije, njima najviše veruju, ali sve veće značaj dobija recimo Google kao brend kome one najviše veruju, ali internet uopšte i prikupljanje svih informacija sa strane sada kreira jednu kompletnu sliku. Ono što je najinteresantnije jeste što mama skupi sve te informacije od svoje mame, svoje bake, prijateljice, koleginice mame sa interneta, ali ona odluku donese na osnovu svog unutrašnjeg osjećaja, odnosno instinkta. I to nam je zajedničko, dakle, ovde u Srbiji, u Kazahstanu, u Americi, Indiji, Brazilu, dakle, tu smo potpuno iste, sve mi mame. To je dobro. Sada, ono što je meni zanimljivo jeste ova stavka, mit broj 2, srpska majka je majka žrtva.
istina koja je ovde navedena jeste da nova pametna mama ne sme da zanemari ni jedan aspekt svog života. Evo, možemo to da spojimo i sa ovim mitom broj 5. Dakle, srpska mama ne želi da joj se iko meša u kućne poslove, želi da sve uradi sama. Meni je to vrlo ovako povezano i srodno. A ovde sada kažu pametna mama očekuje pomoć. Koliko tu uspevamo da se odupremo onoj tradicionalnoj ulozi? Tu nam je strašno negde važna ta digitalna tehnologija, tu se zapravo najveća njena uloga. Dakle, kao što smo rekli, naša mama nije više mama žrtva koja mora sve i potpuno sama, ona ne. Ona želi da igra sve svoje uloge i zato smo rekli da ona skakuće sa jednog polja školice na drugo polje, ona ima prioritete, ali mora neko da joj pomogne. Ona voli da ima pomoć i porodice, ali se često obrati za savjet i svojim prijateljicama, na primjer sa foruma ili sa neke Facebook grupe i tako dalje. Tako da ona priznaje da je treba pomoć i radije će se naravno osloniti na pomoć kada je ima i naravno pomoć partnera koja je jako važna. Tako da ta uloga tate je jedna uloga koju ne smemo isto da zanemarimo, koji kod nas još uvek nije možda tako brzo ispratio promenu uloge mame, ali je definitivno jako važan u celoj priči, baš i kao podrška. A koliko ste pratili i taj aspekt i koliko se promenila i ta uloga oca, ako već pričamo o menjanju uloge majke, pošto govorimo zaista o potpuno povezanim stvarima? Jeste, pa ja moram da kažem da smo mi mame pitale za tate. Dakle, nismo baš pitale tate, nismo baš pitale tate. Jeste, to je sigurno, ali ima ta super ilustracija kako razlika između babi i tate, kako deca mamu pitaju sve. Mama, šta je ovo, mama, kada ćemo da pijemo, a šta ima za večeru, a kada idemo napolje, a tati pitanje za tatu je gde je mama. I nekako imam utisak da se to nije baš preterano promenilo, ali da naši današnji očevi ipak malo su uključeni u život kompletne porodice nego što su nekada bili. To nije u toj meri u kojoj je recimo možda globalno to može da se kaže. Dakle, te mame nekako mnogo više se oslanjaju na svoje partnere, ali ne možemo ni da budemo potpuno nepošteni da kažemo da njihova uloga se uopšte ne menja ovde kod nas. Dakle, sve više tata se uključuje. Sada imamo i ovde, kažu, jače smo zajedno, mom power, a uopšte sada podrška. Kako tu stoje? To je, mama je strašno važna podrška i tu se opet ne razlikujemo mi od nekih drugih mama. One podršku traže sa razne strane. Nekako je od uvek bilo tako. Da su se mame nekada skupljale u parku dok čuvaju decu, pa su tu bile mala društva, male komune koje i dan danas postoje. Sad tu imamo te društvene mreže koje su onako božanstveno mesto za okupljanje mama, da dele savete. Mame vole jako da primaju savete, ali isto tako jako vole da ih daju i nekako se jako dobro osjećaju kada... U toj interakciji. Jeste, u toj interakciji. Tako da je podrška u tom smislu, nisam sama u ovome, ili što jedna mama kaže, pa kad čujem da je to nešto što je normalno, što će se desiti, mislim, i da će proći... Nekako i meni bude lakše. Bude nam lakše svima. Dakle, nismo same u tom problemu, u tom svetu i tako dalje. Tako da mamama podrška jako važna. Dobro, i konačno šta biste rekli, na koji način se menjaju sa vremenom mame i ovde kod nas? Pa, ja mislim da... Da li idu ka jednom osjećaju bolje ispunjenosti sopstvene, ka jednom zadovoljstvu? Da li im je to težnja? Da li se lagano odričemo te uloge? Tradicionalne žrtve i žene, ja mogu sve. Ja mislim da da. Ja mislim da da. To je pozitivna promjena. Ja mislim da je pozitivna promjena, ali mislim da ta promjena ponajviše dolazi iz nas, mama, iznutra, mnogo više nego od očekivanja drugih. Dakle, ako mi sebi damo zadatak da budemo zadovoljne i srećne, onda će i naša okolina biti. I to je verovatno taj neki put kojim smo krenule mi mame danas. Mnogo vam hvala. Hvala. Idemo sada do radija.